Rekla mi teta na blagajni. Ali s druge, idemo oprat auto. Denied. Pa zašto je mijenjala akvalja? Glajnc novi. Zvao s vatrogasci. Šta je bilo? Ovo je bio žešći zajed. Malo ide niz brdi. Idem do menze. Vi želite pekmez ili čokolada? Čokolada. Rekla mi teta na blagajni da trebam biti premijer jer znam brojat novce. Ali s druge. Idemo oprat auto. Idemo na tehnički. Denied. Mission failed. We'll get them next time. Idemo drugi pokušaj. Iva. Ne znam što ti misliš za ovu pinju? Da je mijenjam? Koju pit? Pa zašto je mijenjala akvalja? Jedino ako je ružna. Ovo tu ili u okupatir? Ovdje kod mene. Daj tu nešto kapa. Zato što ovo nisam zategnuo. Glajnc novi. Možda ovo bude viška. Ovo je stara. Neka me zove. E?
Gdje si? Evo radi se, Josipe, radi se. Zvao s vatrogasci. Šta je bilo? Kontejner je u vašoj ulici. Jel kontejner baš ili ona kanta za smeće? Kolica ona. I ti zvao vatrogasce? Da. A ne gori. Možeš biti na televiziji. Da se možeš pohvaliti da zvao vatrogasce. Dobro. Ajmo. I ja bio malo bauštelu radio na krovu. Čudna je ovo, da. Ovo je bio žešći zajed. Skoro u vagu. Malo ide nispred. Nema veze. Odlično. Za koje? Bok.
moje Tereske. Slavati. Thank you.